Izvinite što sam ovako providan. Zašto sam providan? Zato što sam... I zdravo ljudi, ja sam Astro Mamut i pozdravljam rođaka Dekija koji mi je izazvao da progutam novčić. Pa da krenemo. Umro. Ovaj klip je odavno snimljen, ali nisam mogao da ga okačim na YouTube. Zato što sam umro, nema Wi-Fi na groblju. Kada YouTuber umre, vi više ne možete da gledate nove klipove zato što je YouTuber mrtav. Ali ćete uvek moći da gledate one stare, tako da će na neki način on uvek moći večno da živi na internetu. E pa ja sam otišao korak dalje, ja sam nastavio da snimam nove klipove, iako sam mrtav. Pošto me dobro poznate, verovatno mislite da nisam mrtav i da su sve ove efekti, ali nisu, ne lažem vas. Stvarno sam mrtav i zemlja je ravna i postoji Deda Mraz. To je to za ovaj klip, ja sad idem kod kukuruzne trešnje da mu otvaram vrata, a mi se vidimo u sledećem klipu i ćao!